Novi Sad je jedna od 7 lokalnih samouprava koja učestvuje u realizaciji regionalnog programa Reload 2. Ovo je prva godina implementacije programa čiji je cilj da se predlože konstruktivne ideje, a čija će realizacija doneti benefit za građanstvo. Javni poziv je namenjen omladinskim udruženjima, udruženjima za mlade, gde na osnovu prioriteta 4 teme koje smo u konsultacijama sa predstavnicima civilnog društva dogovorili, dakle, odgovaramo na te prioritete zajednice, omladine u Novom Sadu i podržat ćemo nekoliko projekata koje će realizovati organizacije civilnog društva. 4 prioriteta i teme su u fokusu ovogodišnjeg javnog poziva, a to su bezbednost i zdrava životna sredina, kultura, informisanje, aktivizam i obrazovanje, zapošljavanje i socijalna politika. Grad Novi Sad je jedna od 7 lokalnih samouprava koja učestvuje na programu UNDP-a Reload 2. Nama je pripadala izuzetna i velika čast što je Gradska uprava za sport i omladinu dobila mogućnost da dodatna sredstva obezbedi iz organizacije mladih i njihove saveze i što će se u naredne 3 godine sprovoditi novi i inovativni programi koji će biti oslonjeni na ciljeve održivog razvoja, negde cilj nam je da podižemo kapacitete organizacija mladih za mlade i samih mladih u gradu Novom Sadu. Organizacijama civilnog društva koje se budu prijavile na javni poziv biće omogućena obuka za projekte kao i mentorska podrška. 9. maja biće odabrani najbolji projekti koji će biti realizovani u naredne 2 godine.